slađije od uspovjedenega usne togada. A ja bi pila, ja bi pila, sto to mila, noćina bi lila, ne bi krila, s kim bi bila, je za ljubav te tutorial. Kaže mi da noća sama izlazi, i odmah mi ne bilo čiva se lazi, nek je prokleto to koji prilazi, sve je okej njoj, ko da nema ništa s njim. Iz prošle godine. Sve mi je bilo lepo. Srećna naša pravoslavna srpska nova godina. Živi bili 100 godina. Thank you.
zajedno je bilo. Sad idemo naravno još uvijek da u kafanu i tako. A u kojoj kafanu idete? Kod Zoze. A kažete mi gdje je vaša generacija večeras isto ovdje? U Onlinu i na centru i u Čačku i tako. A koja vam nova godina vam je draža? Ovo ili ono što se proslavlja 31. 31. 31. Zašto? Pa nekako je malo više ljudi, a i sutra je radan dan, ide se u školu na posao, onda je manje njih u gradu. I sad već nam idu kući. Da, zašto dve nove godine postoje u Srbiji? Da, znam, to je pravoslav praznik i ba, to je pravoslav datum, kalendar. Kako ti se inače sviđa Ivanjica? Pa sviđa mi se mnogo, baš je lepo, grad je super i ima ljudi su veseli, uvek. Ima dosta praznici za odmor. Družimo se ovdje na našem trgu Ivanjice i tako. Koliko se pila rakija večeras? A pila se rakija, sve se popilo, znači vino i rakija i sve. A neki čaj, jel se to pilo možda? I čaj se sad popio, ostalo je malo ovdje. Znači čaj je jedino ostalo. Samo ostalo, a rakija se vino popilo. Ja sam prodao 150 litra vina. Koliko? 150 litra, ja sam služio, jedno ranija praza, jedno tamo radi. Je li to neki rekord u Ivanjici? Pa, ja mislim da je rekord. Odlično. Divno, stvarno, prelepo je bilo. Gde idete dalje? Idemo u Rupu. A kažite mi, gde je vaša generacija večeras? Nije bilo puno mladih na trgu? Nemamo pojma. Ko zna gde su oni zaglavili? Zdravlja, sreće i para, jebi ga. Zdravlja, pare. Najvažnije je zdravlja. Pa, najviše zdravlja. Alkohola. Zdravlja, sreće i blagostanje u porodici. Naravno, pre svega zdravlja, sreće, ljubav i blagostanje u porodici. Najviše. Došao sam sa neprohodne Golije iz Brusnika, iz neprohodnog, jer i nije ni očišćena kako treba da bude, ali sam došao da bi dočekao Srpsku novu godinu u gradu našem Ivanjici. Jer smo u našim Devićima nekad proslavljavali Srpsku novu godinu, a sad već više gore nema. Pa dolazimo ovdje da bi proslavili Srpsku novu godinu. Jer sela za miru. Ekstra, ovo je fenomenalno. Ja mislim da je najljepša Srpska nova godina do sada. Šta je to što bi volio da zaboraviš iz prošle godine? Slušaj, ba sve uglavnom. Mislim, dosta stvari bi volio da zaboravim, ali bilo je i lepih stvari, ne mogu da grešim dušu, mislim, ali... Na čemu se nadaš u novoj? Mnogo bolje, mislim, svemu se nadam bolje, u suštini svemu.